Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uručio je na aerodromu u Sarajevu kontingent vakcina kompanije AstraZeneca, koji je donacija Bosni i Hercegovini od naše zemlje. Predsednik Vučić je naveo da je na sastanku sa članovima predsedništva Bosne i Hercegovine predložio da se napravi veliki samit Srbije i Bosne i Hercegovine u Beogradu, koji bi okupio sve nivoe vlasti, ali i privrednike obe zemlje. Članovima predsedništva Bosne i Hercegovine rekao sam da zamolio sam ih da razmisle o ideji da napravimo veliki samit Srbije i Bosne i Hercegovine u Beogradu. Dakle, na svim nivoima administrativnih vlasti, ali svih privrednika, svih biznismena i svih delova obe zemlje, da to bude najveći samit koji smo ikada napravili, samit saradnje, samit poverenja, samit otvorenosti, i da vidimo kako i na koji način u budućnosti da šire otvorimo granice jedni prema drugima, da nam fitosanitarne inspekcije rade 24/7, da bi kamioni mogli brže da prolaze, da bi ljudi mogli bolje da se osjećaju, da bi smo imali veću trgovinsku razmenu i da bi smo mogli da povećavamo plate i penzije našim građanima. Imali smo milijardu i 959 miliona evra u 2019. trgovinsku razmenu, bit će nešto niža, oko 10% niža zbog pandemije koronavirusom u 2020. ali će svakako ići već u ovoj godini preko 2 milijarde. Mi možemo da dođemo do 3 milijarde ukoliko budemo pametno i dobro radili. Predsednik Srbije je istakao da donacija vakcina nije važna samo zbog vakcina, već i zbog pitanja poverenja jednih u druge. Ovo su vakcine za Federaciju Bosne i Hercegovine. Pošto vidim da neki imaju primedbe, koju god vakcinu hoćete, tražite, mi ćemo vam dostaviti od ove 4 koje mi imamo. Mi smo sad naručili i Modernu, tako da ćemo svakako imati 5 vakcina. Koju god budete želeli, koju god budu želeli građani Bosne i Hercegovine, vi tražite, mi ćemo vam je dostaviti. I ono što je važno, zbog čega zaista ja sam došao, to je da kažem da nije samo pitanje vakcina, da je pitanje našeg poverenja jednih u druge. Da ne živimo za to da opanjkavamo i olajavamo jedni druge pred evropskim ili svetskim zvaničnicima. Da ne govorimo iza vrata, iza leđa, jedni od drugima sve najgore, zato što smo jedni drugima najpotrebniji. Zato što živimo jedni sa drugima i živimo jedni pored drugih. I zato što nikog bližeg nemamo. I zato što i danas, kada smo svi očekivali pomoć od mnogo moćnijih nego što su Srbija ili Bosna i Hercegovina, mi se oslanjamo jedni na druge. Zato što mi u Srbiji ne možemo da budemo srećni ako ljudi u Sarajevu, Banja Luci, Tuzli ili Bijeljini nisu srećni. I mi to dobro razumemo, ako ništa danas dobro razumemo. I nadam se da će to da razumeju ljudi i u Sarajevu, i u Banja Luci, i u Tuzli, i u Bijeljini ili bilo kojem drugom mestu Bosne i Hercegovine. I zato nam je važno da mi sarađujemo. Predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je zahvalio predsedniku Vučiću na podršci u borbu protiv pandemije virusa korona vakcinama, podsjetivši da je zahvaljujući rukovodstvu Srbije medicinskim radnicima iz Republike Srpske omogućena vakcinacija u Srbiji, a Federaciji Bosne i Hercegovine doniran kontingent vakcina. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić je istakao da se nada da će današnji susret značiti novi pomak u odnosima Bosne i Hercegovine i Srbije, a član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović zahvalio je Srbiji i predsjedniku Vučiću na iskazanoj solidarnosti.